Ideja je da se na današnji dan nađemo i sretnemo svi zajedno ovde, da promovišemo solidarnost, empatičnost i jedinstvo, kako sam i pre neki dan rekao, u tom smislu što su gradonačelnik, direktor deponije i direktorka centra za socijalni rad, pre svega na osnovu usmenog dogovora, postigli saglasnost da se Baba Jelki u ovom slučaju pomogne i ja zaista na ovaj način želim da dam poruku da svi trebamo brinuti o svakom građaninu Pirota i građanki naravno i da u ovom slučaju je tu sa nama i Olja Petrović, naša narodna poslanica, da pokažemo jedno jedinstvo u naporima da svako od nas ima osnovne uslove za život. Ono što je veoma važno reći jeste da je ova aktivnost od nekih 302.000 dinara, ako ne grešim, mimo odvojenog novca za druge građane koji su u teškom materijalnom položaju, decu u školi i oni koji se leče, govorimo o onom fondu koji je izdvojen za Novu godinu i za proslavu Dana grada, a preusmeren na humanitarne aktivnosti, kao i po odluci o budžetu, novac koji raspolažemo i koji raspoređujemo ljudima koji su u teškom materijalnom stanju. Nadam se da ćemo sa tim trendom nastaviti i nadam se da ćemo ovakvih slučajeva imati što manje nesrećnih, ali da ćemo naravno i socijalno ugroženih imati što manje u narednim godinama. I u tom smislu želim da svim građanima poželim novu godinu, srećnu novu godinu, puno zdravlja i naravno mnogo, mnogo, mnogo više sreće.